Životna lekcija iz Sahara, šesti deo. Ne mogu stvari da se dese brže od onoga kako mogu da se dese u okolnostima koje su potrebne da podrže, da se to nešto desi i ostvari. Šta to tačno znači? Upravo kada smo se razboleli, ja sam bio u fazonu, ok, dve infuzije taj dan, sutradan odmah još jednu infuziju, da što pre dođem do toga da se poboljšam, da pijem ovu terapiju i da krenem dalje. Spolja može da izgleda da sam ja bolje i da je to sve nekako funkcioniš i da sam ja spreman. Iznutra moje telo osjeća da nije bilo spremno. To vam je isto kao za biljku su potrebni određeni uslovi, određeno zemljište, određena nega da bi bila zaista dovoljno dobro. Mi možemo da je naprskamo hemikalijama, da pojačamo njen rast, da bude bolja, da bude brže i onda će da izgleda upravo tako sočno, rumeno. Iznutra neće biti taj prirodni osjećaj punoće te biljke. Tako da je vrlo bitno da budete svesni procesa i da manje zna biti više i da sporije zna biti brže.